Znači, danas Loš mi snima pesmu koja se zove Rakija, što bi rekao. Nije Rakija, zove se drugačije, nema veze. I ništa radi, brate, vjerovatno se ubija tamo u kući. A treba i Kopi da dođe isto, brate. I on bi trebao isto da baci neku rimicu. Imam za njega dobru stvarčicu. Isto, rekao sam mu da dođe, ali njega nema. Možda je tu. Oho, Sići! Šta ima, brate moj? Evo, čistim. Šta se radi? Kopi, brate moj, kako si mi se spremio, a? Miloše, evo, pogledaj šta je zvezda, je, vidiš? Na njega da se ugledaš, sine. Cvike, Tozla, Čuka, sve ima, sine, vidi ga moj sine, a? Ljubite tata. Šta ima, Hosići? Otkud ti, brate, dugo ti nije bilo? Kopo, daj to. Bio sam, sad sam izašao. Gde si bio? Bio sam, pritvor sam. U pritvor? Mislim, jesam. Sino sam, ja sam. Koliko si bio u pritvoru? Jedno, dva i po sata. Dva i po sata? Zbog čega, brate? Šta je bilo to? Bo sam imao neki krađan i neki sud, što nisam išao na sud, sada. Jedan sam dobio... Čekaj, šta si bio? Gde si bio? Pa izašao sam. Da šetam i onda sam... Sam došao ovdje. Čekaj, si bio u pritvoru, kažeš? A jesti, da. Ali zbog čega si bio u pritvoru? Šta su ti rekli? Zbog čega su uhapsili? Što imam neki, što ne idem na sud. Pa što ne ideš? Sutra imam, sutra ću da idem. Hoćeš otići? Hoćeš? Jeste, sutra. Hoćeš, a? Pa to i uvijek kažeš. Pola osam, pola šest, ovdje ću tamo da zakretiti. Bić. Ništa, idem mori malo, što se, što ne zaušite vatricu malo, toplo bude, ništa. Sad ćemo imamo drva. Sad ćete. Znaš da daću danas, ovaj, gospodin Miloš Đukić snima pesmu i Kopi, posle njega nastupa. Ja sam se uselio. Znam, čuo sam to sve, tamo ništa nispo, nego si ti čuo za ovo? Nesam, nesam. Rekli smo mu, rekli smo. Šta ti misliš, može Miloš da izgura to, brate? Može. Misliš da može? Može, popiće jaja. Jesi pio jaje danas? Kupio sam. Popi jedno jaje, ajde, pre, ajde. Popi jaje pre pesme. Sedi pred mori malo, brate moj. Šta ću, cigaru? Ja ti cigaru. Tri sam ostavio jaja. Prvo ide Kopi, ali dobro. Ne, probiđeš ti. Ja? Pa to ti snimaš, prvo tebe, ti si mi najtiži, brate, tebe mora da otkačem prvo. Daj da probušim. Ozbiljno, brate, znaš šta je to snime, ludnica? Gotovo što nisam učio. Kaj si na mene neka pesma? Polako, brate, tek si došao, ćeš pesmu, pa znaš ti koja je to, koja je to procedura, ljubite, brate. Dobro, pitam samo, ništa drugo. Miloš, nemojte, loše stane. Uf, kako možda popio ovo, vete. A kako tu spa? Ne piješ. Moram. Čekaj. Oči ti Kopi da zvekneš jedno isto? Ovo je za grlo odlično. To svi pevači koriste. A kako ti se sviđa njegova frizura? Ej, Kopi smo mu bili frizeri. Odlično je, vrati. Pravi je Smrda Mudić. Ja sam ga šišao, Kopi ga je uništio. Uzmi ti jedno za grlo. Uzmi Kopi, zvekni ti jedno jajce. Grlo odmah bolje. Pa ćemo polako da krenemo do studija. Dobro je. I onda ti grlo drugačije. I bolje. Ide. Ne sviđa mu se. Ja. Ovdje gajbica, nema više piva, ništa. Imaš gajbica? De, ne vidim je, brate. A, jedna je tamo, a, tu je, znači. Ne, tu, napolju. I to je prazno isto, znači, napolju, dobro, nema veze, ne idemo do hodnika. Znači, cirka se, roka se jako. Nije, ovo, meni danas ovo dva i po. Dva i po. Znači, Dačo, ti si zvanično stanovnik Hacijende. Da. A čekaj, Hose, znaš da se Dačo useli ovdje? Jesi mu rekao? Jes, da, sam rekao. A gdje će ti Hose da spavaš? Pa, ne rekao Miloš. Tu. Donesemo onaj krevet. Tamo, na ono. Njegov krevet da vrati. Pa, ko će da vrati? Pa, mi. Pa, ti sad viš da snimaš pesmu, kako ćeš? Dobro, oni. Hm? Eno, ima mjesto. Ali morate sve ovo da pomerite tamo, da vratite nazad, da bi mogli... Ja sam vratio, sredić ja ceo hodnik, sad i
Ako da mu stavite tu krevet da spava. Mislio sam da pređem još jednu ruku, ono, čas. Pa pređi ako te ne mrzi, bre, šta? Me. Sad ću obući modelu i... Pa što Miloš i Draško, sad oni su teški delo, na radu. Sad ću radno delo i pređem još, ima valjak, ima sve, pređem to i one kante posle svega sredim i... I ono što u hodnik da to lišino nešto, da nije ono kada je bomba pala. Pa to ti kažem, brate. Nego morat ćeš tvoje gaće, imaš gaće ti i čarape. Točno. Morat ću to da skloniš ti, ne? Evo, dao... Najbolje bi bilo pod krevet da trpaš ispod. Dao sam kosio sve čarape nove. Dao mi, dao. Eći, dao si mu čarape? Nove, nove. Bio nosio nove, kese. Nosio kese. Došao za kesama. Sa kesama. Iz pritvora došao za kesama. Dao sam mu nove. Šta se dešava? Dao sam mu nove. Nove čarape, to sam mu dao bele, original. Jesi ovo? A šta si jeo, Kosić? Ima za klopu nešto, dao bilo? Evo. Šta je jeo? Salamu, leba. Salamu, leba. I... Malo nešto, bio ovako. Se, malo 200 grama si puni. Da. Pa dosta, šta ćeš ti? Koliko ćeš, kilo je? Kupio sam ja hleba, jedan nije imao za hleba. Cigare mu je dao. Cigare. Ništa, ti tamo uzmi ni 10 piva, tamo vrati i kupi da jedeš bolitivo. Što je onako Miloš, što nas neće da pije, ima s njima pesmu. Neće biti tu. Miloš je to pipno. Neće biti tu, je, znaš? Čuješ ti? Tačno znam koliko ostalo. Čekaj, slušaj, Hose, hoću da te pitam. Je li istina da ti Miloš udario šamar pre neki dan? Jeste. A zbog čega? Evo, da čujem tvoju stranu. On kaže da si ti bio kriv. Jesi ti bio kriv? Jeste, nešto. Bio si kriv. Pa šta si uradio? Ne znam više, zaboravio sam. Zaboravio si? Jeste. Kako moguće se zaboravio, čovječe? Znaš da si pamte batine, tako? Pa da. Ja ne znam kako neko zaboravlja batine. E sam ti rekao, binim u 2000 puta. Kad ideš da se kupaš, kaži idem da se kupam, neko možda hoće i do tog momenta da vrši veliku nuždu. Druga stvar, ti samo izađeš i furtneš. Ostaviš sve prljavo. E tako bilo? I još se smeš i praviš me budalu. Pa to nema gore. Kao da si mi pljuno u lice. Zato što ne nalupaš Draška, brate. Njega ide i mera da nalupaš. To ti bih osjeća, bre, šamaraš. Bilo je kad sam bacio i Draška u krevet. Spavanje. Šta se dešava ovde, brate? Što ti ne znaš? Slušaj, znaš što mene samo zanima, ti, brate, Pirke? Kako ćeš ti, brate, da ideš na posao? Kad ovi lupaju po celu noć. Nema, mora ih smiraju, ja sam im rekao... Prebacuju ovde, povraći, padaju nesvest. Kako ćeš ti, brate moj, da radiš? Moram, ja sam im rekao da se morao pametiti. Jesi u Draškom našto liči jutros? Transkoma. Nisi ti bio ono već. Popili? Ovo je polomio, flašu, pa sam morao da ribam. Pa da, polomi, šta ga briga, prebaci isto i on. Pa slomi. Pa zato što znaš ti šta je cela istina. Da. Ko je bio kriv? Sad. Bila su dva lava. Ovdje. Dobro, i da. Ne radi se o pivu, imali smo gaj. Da, da. Što me praviš budalom? Jeste. Ja sam to ostavio za nekoga. Da. Za tebe? Ne, ja ne pijem lava. I pravi me budalom, a on je to zamenuo u prodavnici tamo išu. Nekoj. Da bi ponao čokaj da je krenuo, da je već išao. Da gledam, i još vas pravi budalom i laže. Bar kaži, jesam, okej. Pa i to se dešava loš mi, vidiš, brate. A mi smo imali, znači ne bi ja razbio puno flašu da nisam imao. Ja sam se... Nego da mu dokažem da neću me pravi budo. Ribao sam celu sobu tamo da se ne bi... Ja mislim da ti nisi svestan da si došao, iskreno ti kažem. Pa vidjet ćeš i sam vremenom, polako. Pa dobro, mislim, jedino kod tebi se sviđa to, to je drugo nešto. Nije to problem. Ti odgovara. Sve možda da se sve... Mora ranije se leže. Ranije se leže, nema bančinja, nema... Znači, do 10... Da bi on mogo čovjek da radi. Ja moram da radim, oni ako su leštini, ja moram da radim. Ja sam juče radio ceo dan, 50 evra sam zaradio. Evo, danas imam par... Ja sam juče radio 3 sata. Njemu sam dao, nosio je kaj sinoć sa... Išao je sa... Sa Draganom. Vodio ga je. Znači, i kod tebe se lera za kinte? Nema veze, ja sam mu to obećao i to je... To što oni... Da, loš mi, šta ti radiš? Samo prebacuješ i šupljog u praznu. Moj drug, pomoći ću mu ja uvek njemu. Pa blokirali mi malo račun. Zobo, kad ti gotova ta kartica više? Sutra. Kad ćeš ti moći da dižeš te tvoje proklate pare više? Kada? Evo sutra uzimam kartu. Uzimaš na zajam od ovoga, od onoga, od uke, od njega, od ovoga. Svaki dan se zajmiš nešto, bre. Pa moram. Potrošiš ko šleper, ljubite, brate. Ja sam od uke uzeo i danas sam odmah vratio 1000 dinara. Dao mi je čovjek ono veće, nisam imao za cigare, daj uka, bez reći mi je dao, danas sam odmah vratio. Pa, dobro, pošteno. Ja to ne volim. U prodavnicu je, dala mi je sendvič, mi je napravila, platio sam 160 dinara duga juče. Ja imam obraz, ja to ne želim da... Znaš šta je najveća muka? Ovih dana meni. Kad vidim koliko ovdje imam para, a nemam ih. A pa vidiš kako je to? To ti ima, to ti imaginarni novac. Dođe mi da pojedem telefon.
dobro, kada će ti biti gotova kartica? Sutra je podižem. Pa dobro, super. U 12. Super, tamo da završiš to i možda dižeš kod čovjek, brate, pare. Tako je. Kogo spoče. Jasno. Pa će tako i kopiti. Tako, sine? Tako. Hosiće to, njega to ne zanima. Hladno. Tako, Hosiće? Pa hladno, sine, kad ne može vatru. Evo tamo kod mene je toplo. Možda sediš u duksu. Sad ćemo da ložimo. Slušaj, kad si dobio ovo, majke, ti meno 3 godine, kad si dobio to? Ti koga čovjek čuva 3 godine, stvar. 3 godine stvar. Čuva i onu Trikijevu isto i ne znam koju još sam vidio. O, ovdje sam stavio. Evo te. Slušaj, loši mi bati, znači ne znam da će ti moći izguraš ovo pesmu, iskreno, brate. Ne znam, teška je za tebe to, brate. Mnogo je teško to. Slušao sam, baš je lepa, narodna. Baš ono što mom glasu priliči. Misliš da mu ćeš moći? Meni nije ono zabavno, nikako. A ovo je... To, moram čuo da sam je. Od sebe, Miloš, imaš podršku. Moram... Kopija ćemo da ustimimo, isto imamo kako zvuči, pa da pakujemo. Ništa, Jose, znači danas si ovdje, ne ideš više nigde, tu si. Mogu da nešto da vas pitam nešto? Hajde, kaži. Ako mogu da nešto da zara, da bi imam nešto, ja bi čistio... E bi čistio, dobro, ništa, čisti ovo sve i dobiti. Koliko tražiš, ajde kaži. 500, koliko? Može, ajde, ali sve da očistiš lepo. Yes, da bude čisto sve. Ja ću da ti okrećem pomoći. On će da ti okreći tamo sobu da spava, ti očisti ovo. I da opereš ove tanjire isto, ovdje. To da operete. I dobit ćeš, je pošteno? Dobro, može. Eto, ništa. Idemo na bok reklama. Evo, u studiju smo. Spremam se za snimanje. Ništa ne pijem kao što vidite. Osim što sam pol pio ja i jedno. Spremamo se, znači, da snimamo pesmu novu, aparative, ako sam dobro rekao. Aperativ? Aperativ. Pa vidjet ćemo, poželite mi sreću. Si spreman, čoveče? Jes. Trezam ko puška. A Kope, ti si spreman, sine, isto? Jesam, da. Šta ti snimaš, brate? Znaš ti koju pesmu uopće snimaš? Imaš neku predstavu, brate? Ne, sad ću da vidiš. Sad ću da vidiš. Mislim da čuješ. Dajme da vidiš. Ništa, znači radimo odjevu, to je to, znači pesma biće na našem kanalu muzičkom. Zale Production. Tako je, radi se tamo, prebacuje se tamo i tamo neka se svi pretplate i neka slušaju naše pesme. I poželite mi se. Lošmir, brate, tvoja keva me opet zove. Šta me zove ona stalno, brate? Pa mene ne sme, pa tebe zove. A tebe ne sme, mene sme, šta? Završio si snimanje pesme, nije dugo trajalo, hvala Bogu, tako? 2 sata. Koliko trajalo? 2 sata, 3, 4, 5? Znaš da je popio 3 flaše vode, brate, ti veruješ u to? Au. Otpeo jednu reč, leti mi nešto da popim, leti mi pivo, nema piva, evo ti voda, sine. Pa ne, udaraju jaja, pa nema pivo, 3 litra vode. A ti, Pirke, što si rabotal, što kažu? Evo, tako ti znam, evo, paši. Izvolite, pogledaj. Jesi sredio Hosićiju sve? Izvolite, pogledaj. Ohoho! Dao sam mu novu posteljinu, ovo sam prešao jednu ruku, sutra ću štrnu. Brate, je prokišnjava ovaj... Ne. Ne? Ne prokišnjava. Ne prokišnjava. Šta si mu dao, posteljinu, šta je to? Posteljinu, novu jastrošnicu, novu, ovo, novo, sve sam mu stavio, unio sam mu to. Super, mrzio. Burići za novi, izbacio sve. Si bacio kontejner sve? Evo su ovdje burići. Pa neka su tu bolje, to ko to jede više. Evo. Kako je, Jose? E ti sredio Pirke kućicu, ovaj jeste, sobicu? Jeste, falio sam. Jeste. E, viš kako lepo se čisto. E, možeš ti ovako državaš isto čisto, možeš? Da, ću svaki dan. I je, dobio si pare, jesi? Da. Jesi zadovoljan? Jeste, hvala mu. Jesi čistio sve tamo? Da. E, mogu da vidim što si uradio? Mogu. Ljubite brat. A gde je Praškić? Komiran, ljubi ga brat. U, brat. Čega se ovako razvalio? Ko sam uprljava, sad čuje Bože. Čega se razvalio ovako? Draško. Evo, uključio sam. Što je pio, brate, majke ti? Dakle mu votka, brate, dakle ti je votke više, brate? Šta je to skrebaš u kao? Krompir sam stavio i ono... I oni bataci? Bataci, oni od juče, da stavim malo kao... Se kreće krompir, da se ne bacim na bataci. Pa da, samo da se... Kad se bude krompir gotov, onda stavim dozvor malo, samo da se... Uložili ste, dobro. Pa ja sam doložio. Znaš što liči ovaj, brate, moguće. Evo, pogledaj moj kremu. Oooo, Pirk, ja si ga sredio, sine, a? Vidi Lale, gde spava. A Lale spava u kuti. Tu mu to spava u kuti. Legendica, boli ga uvo. Jesi rekao ljudima da si snimio pesmu? Završio sam. Pesmu, a? Sa srećom. Hvala. Ajde, izađe lepo. Ja čekao što je Miloš od pesmu da bude planetarni hit. Iskreno. Kažu sreća. Treća sreća. Ko bi rekao da će ovo čovjek imati 3 sve pesme? Si ti nekada to zamišljao, iskreno, u nekoj budućnosti svojoj? Možda kao dete, ali
zamišlja, što kažu, zamišlja. Ili Hosar Mando. Ko se se najo, boli ga ubo. Jesi spevao muzik? Pevao sam. Pevao je. Čestitaj mi. Završio sam. Ti kad nećeš, ti lutaš. Kako si pevao, aj pevaj, kako si? Pevaj. Dođi mi, dođi mi, dođi mi. Kako je pevao? Ne smem dok ne izađe. Pa pevaj, kako si pevao? Pa ne smem dok ne izađe. Kaki se ovo daći, bre, to nema nigde, znaš. Ovo je cirkus Kolorado ovdje. Kupio sam Zikin. Opa, i to? Opa, nestalo ono. Da. Pa imate ostalicu, juče ostalo je isto jedna ovaj, oni bataci. Da, to si stavio? Čorbu od krompira ćemo da spravimo. Pa dobro, možete sad, već ukoliko ima kuću, treba da jedu, brate, to ispecite sad. Evo to ko se koći, ima i bataci za klopu. Napunio sam depciju krompira. Znači, Draško se ubija, brate, ne štedi uopšte. Malo još mi. Ne mogu ću da ovako pijem, brate, bih malo pretrezan, pre pola sata, brate. Juče da vam spremam črvo krompira, pre se da ću pasu da spremam. Ja sam čistio ribu, isto. Pasu? Da. Zajedno, sve to. Dobro, treba malo. U prodavnicu nisam kosti. Oni burite, ono, sve sam izgledao, ne da smrdi, brate, ubija. Ubija? Kad nisam povratio, majke mi ti kažu. Ubija. Malu slavinu. Ko? Oni burite, brate. Ne da smrde. Oni od kupusa. A šta se radi s njim? Izbacio sam. Dobro, došli, znači ti si zadovoljan, jesi? Ja sam prezadovoljan, mislim da ću duže da snimam, s obzirom da nisam bio spreman i svašta nešto. I s obzirom da ja nisam profesionalni pevač, ali sam naučio dosta toga. Ali si profesionalni vodo elektro. Da, da. Ništa, onda uživajte, neki ne bi da vas zadržava, znači vidim da Dača je, pošto Dača, taj Dača postao kapiten ovdje, iskreno. Čim si ti došao, odmah su promjene, odmah se namestio krevet za Hosića, odmah Hosić se smeška, je bilo nešto ovako, ništa, dobro, nema veze. Vidim, sve je sređeno, sve je čisto. Ljubi vas, brat, uživajte. I vidimo se u sljedećih klipova, ste nam živi i zdravi.